Ministarstvo odbrane Rusije će preduzeti sve neophodne mere da osigura bezbednost Rusije u slučaju da se američko nuklearno oružje rasporedi na teritoriji Poljske, izjavio je portparol Kremlja Dmitri Peskov. Vojska će naravno analizirati situaciju u slučaju realizacije takvih planova i u svakom slučaju će uništiti sve što je potrebno, sve neophodne uzvratne korake kako bi garantovali našu bezbednost, rekao je Peskov. Ranije je predsjednik Poljske Andrzej Duda izjavio da su poljske vlasti spremne da razmaste američko nuklearno oružje na svojoj teritoriji, prenijeli su mediji.